Здраво, здраво, здраво! Како сте? Супер! Да знате да сам ја супер и супер су да ми гости. Них је двоје сада јер су они супер друже. Она је глумица је већа ми је била овде у гостима, тако да можемо да кажемо да је позната у овом студију, врло добро, јер је то било па прошла година, али пре можда неких 4 месеца отприлике. А он је први пут за нама и он је певач. A super su drugari. I super mi je što su došli ovako zajedno u kombinaciji, jer su vrlo slatki i simpatični. Popularan je veoma već u Hrvatskoj. Kod nas je poznan zato što je bio finalista Zvezdi Granda. Jako dobro peva i svi kažu da je stvarno pretalentovan i prefantastičan. Možda nam zapeva i ovde u studiju. Vidjet ćemo, mi ćemo se potruditi da ga odobrovoljimo. Ali će nam ispremiti odlična jela. Fritule, da li volite? Ste čuli za fritule? O, da, i neka dobra pasta, odnosno pašta, kako kaže, ili ti špagete. Sve u svemu sa nama su Kris Gavrić i Antonio Krištofić. Zdravo, zdravo. Zdravo, Kris, draga. Ćao, Natoša. Antonio, dobro nam došao. Bolje vas našao. Svih vas. Dobar dan svima. Dobar dan. Ćao. E, sada, meni je jako zanimljivo to što Krisa mi je u Beogradu, mada je baka Dalmatinka, to smo pričali prošli put, a Antonio, ti si iz Opatije. Tako je. E. Vidiš kakva poveznica? Dalmacija, Istra, Beograd. Sve imamo, sve. Sve imate u vama dvoma. Da. Imamo i Zagreb, Nataša, ali tako? Imate. Da, znam sve. Sve. Sve znaš, vidim, vidim. Nego, kako ste se vas dvoje našli i gde ste se našli? Duga priča. Ajde, Kristina, ti moram. U Opatiji zapravo, pošto mi imamo kuću na Kantridi i zapravo baka nas je moja povezala, ona je videla jedno takmičenje u kojem je Antonio bio. Da? I onda ona rekla, vidi, ovo je naš, on je naš, Opatijski Slavuja u Beogradu. Ja kao, wow, baš mi je bilo čudno. Čekaj, to dok si ti bio ovde već u Beogradu na... Tako je, tako je. A baka te videla i znala da si ti iz Opatije. Da, baka je gledala. Baka je gledala. I onda smo otišli na more i Antonio ima neki nastup u Opatiji i tako smo se spontano upoznali, krenuli smo se družimo i postali smo jako bliski prijatelji. Eto vidiš. Da. Snimio sam i u prvom redu je bila u crvenoj haljini, to znam. Je, to je istina, da. Čekaj, to je uvijek zanimljivo u stvari za pevače. I generalno muzičari dok su na sceni. Ok, ovi koji sviraju i koji nisu baš centralni, oni imaju prilike da šmekaju, da gledaju gde se šta dešava. Ali ovi koji su baš centralni pevači... Da. Jel ti imaš vremena da tu gledaš ko je šta gde, vidim da si nju primetio? Nataša, ja pratim sve. Sve? Pratim apsolutno sve. Kakva je atmosfera, da li je netko zakoluto očima, da li je pala atmosfera, da li je apsolutno sve. Stvarno? Da. I to je bitno, jel? Pa jako je bitno. Kako ne? Bitno je jer samim time vidiš kakva je neka reakcija publike, vidiš neke lijepe djevojke kao na primjer našu Kris i tako. Nađeš super prijateljicu i slično. Tako je, tako je. I nisam znao da je glumica u tom trenutku. Nisi imao pojma? Nisam imao pojma. A to vidiš. Kako se dobra i zanimljiva kombinacija. A pričat ćemo još i imat ćemo neki test da vidimo koliko se vi stvarno znate. Koliko se dugo družite? Već ima... 9 godina skoro. Sad će 9 godina. Opa, imate ozbiljan staž. Ozbiljan staž. Uskoro slavimo 10 godina. Evo kod tebe u emisiji. Može. Mislim da smo ušli u 10. godinu. Može. Da nam pravite rođendansku tortu. Može. Za naš 10. godinu. Mislim, 10. godišnjicu prijateljstva. Da. E sada, izvolite u kuhinju. Ova pozornica je vaša trenutno. Jer ja sam čula, za Kris znam. Da, da. Da zna da sprema, ali sam Antonio čula i za tebe. Ja sam gledao emisiju u kojoj je Kristina bila. Jesi gledao? Da. I mogu ti reći da je fenomenalan onaj kolač napravila. Jel da? Odličan. Da, da. A kakav si ti za kuhinju? Na ti ili na vi? Ajde da vidimo. Pa ja sam na ti i na vi. Kako kad? Mogu ti reći da sam sa glavnim jelom na ti, a sa desertima sam na vi. Aha. Ali sam namjerno uzeo fritule danas da radim. To je neko jelo koje mi u Istri na Kvarneru dole često radimo. Tako da eto. I ja ih jako volim. Pa ne zovemo ih ovdje fritule, zovemo ih uštipci ili krofnici ili tako nekako, da. Ali to ti je to manje više i jako volim. Da, i rekla mi je mama da je jednostavno. Jel da? Da. E, ali ja moram pohvalim Antonija, on stvarno divno kuha. Da? Kuva, kuha. Ovo smo se dogovorili prije emisije, da znate. A bili smo slatki iza kad su izlazili ovako ono, daj pet i idemo kao zajedno u sve avanture. Ovo nam je prva zajednička emisija. Da, prvi put smo pred kamerama. Zajedno. Da, pred 9 godina. Ja sam baš sad njoj rekao od iza da sam ja negdje i pretpostavljao da će se ovako nešto dogoditi. Ona kaže da nije, tako da... Da. Tako nikad ne znaš šta ti životno. Da. To mi je čar.
Je, apsolutno. Da, čekaj, ko će da ti praviš fritule, a što ti praviš? Kris. Znaš kako, on pravi sve. A on pravi sve, ti smo pomoćnik. Tako je, tako smo se dogovorili. Slušajte ovako, Kristina, Kris kad dođe kod mene, u goste, nikad u životu žlicu, drage moje žene, draga moja Nataša, nije uzela u ruku. To je istina, to je istina. Ništa. Ali zato kad ti dođeš kod mene, ko onda kuva? E, ona ima dosta egzotične neke recepte. Ja jako volim paštu. To mi je jedno od omiljenih jela. E onda ona tu baci neke suhe šljive, nešto ovo. Neke brusnice. Da, da, nešto. I ko pere sudove mene tu zanima? Nije valjda. Da, da, 100%. Vjerujem. Ako sad nešto kaže, slagaću ljudi, tako da, ja. Jesi ti sećaš pošto one reklame? Antonio, meni je to bilo omiljeno. Vruće mi je. Sećam se. Antonio, vruće mi je. Vruće mi je. Da, kako ne, kako ne. Čak mi je producent rekao da bi mogli u jednu pjesmu to ubaciti, jer... Meni je to, ja sam godinama muža zvala Antonio zbog toga. Jer je u nadimaka mu je Antonio, baš zbog toga. Antonio, vruće mi je. Da, da, da. Odlično. E, dobro, dakle krećemo onda. Eto, radim ja sve. Evo, hoćemo prvo krenuti od fritula. Od fritula, da, može. Da se malo ohlade. Može, može. Znači imamo... Da se ohlade. Pa da, da ih vrele ne jedemo, je li tako? A ti ne znaš gdje si došao, Antonio. Aha, ovdje se sve ovdje tamani, ja odmah. Šta ti je? Odmah, to ne pita niko ništa. Dobro, dobro da znam. Šta nam treba? Imamo dva jaja, koja ćemo prvo razbiti. Ajmo. Hoćeš ti jedno, ja jedno. Ajde. Prošli put si pjevala super onu pjesmu. Onu... Kad nadalina mu ti jaja. Ali to moraš ti sad da zapevaš. Ajde zajedno. Nemoj, molim te. Ajde zajedno, zajedno. Još je tamo. Još ti pjevaš. Ja ti mogu beatbox napraviti. Nadalina mu ti jaja. A ne znam tekst, ljudi. Ne znam tekst, ne znam čusno. Šta si spomenuo? A znate da je Antonije poznat po tome što najbolje na svetu peva Oliverovu pesmu Stine. Da, mislim istina, tako kažu. A možemo da bar refren te pesme ako ne možemo ove? Može. Hajde. Ne ostavljaj me sad u ponoru bez dna, budi sa mnom, još mi triba svitlost tvoja. Ne ostavljaj me sad dok preklinjem te ja, budi sa mnom, mir da nađe duša moja. Ne ostavljaj me sad, ne ostavljaj me sad bez nade. I tako dalje, i tako dalje. Dobro, odličan si, odličan si. Hvala. I sada, kad ovako slušam malo i uživo, mogu da čujem dobro boju glasa. Ja volim tu boju glasa. Hvala ti. Puno ljudi koji dobro pevaju. Da. Ali kad mi je glas nekako onako, ne znam kako bi ti rekla. Nema tu neko, ti imaš tu neki... Malo. Da. Da. Da, to mi se baš sviđa. Morske soli. Sad sam želala da kažemo, sad sam htjela da kažemo. Od bure, od bure. Kod nas imate tu buru i onda to... Da, i to popu jako prija. Da, inače, da. Sada imam nova pesma. Posle ćemo, hajde krenemo da jedemo nešto. Znači, ljudi, imamo dva jaja. Okay. Dobro. I onda kad Nadalina muti jaja. E, onda imamo šećer, naravno. Okay. Koliko? Tri žlice, tri kašike. Tri kašike. Da. Dobro. Onda imamo prašak za pecivo. Tako je. Dobro. Ja se ispričavam, ne znam kako se šta kod vas kaže, ali to je to. Svi se razumemo jako dobro. Okay. Nego znate kako, ja kad sam prvi put došao u Beograd i sjeo u restoran, znam da mi je konobar rekao da imaju salatu sa šargarepom. To, recimo šargarepa, to mi je jako zanimljiva riječ. Mrkvica. Svašta sam nešto naučio ovdje. Šargarepa mu je zanimljiva reč. Imamo naranču. Okay. Jesam ja nešto zaboravio? Vani šećer, ti si rekao da si stavio. E, da, to smo obavezno stavili. Okay. Imamo malo ruma. O, može. Moramo malo. Znači, to je tajna fritula, da se stavi malo ruma. Mm-hmm. Tako je, da. I šta još imamo? Imamo jogurt. Koliko? Ma mi ono, znate ono kao 180 onaj... 180 milijuna. Kako, pusti ga, nemoj mu kažeš. Dobro. Kako prisimno, se zove to? E, ne znam. To ne znam kako se kaže ni na engleskom. A, eto. Bravo. Znači, bez ovo ništa. To je to. Evo ti je bolje, evo ti je ovo. O, vidiš ti ovo. Ovo je lepši. Ovo ti je bolje ipak. Misliš da ovo, a? A, dobro. Ajde, dobro. Hoćeš ti mutit? Čekaj, pa ja ću, da li ćemo vama to sve. Šta su vam danas ove moderne žene, Nataša moja? Vidi si ovo, pa ovo. Vidite, ona muti. Pa kad Nadalina muti, ja. Ma, Kris, svaka ti čast. Ajde. Ja ću lagano dodavati jogurt. Ajde. Bravo, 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 bravo. E, jel treba da grejem ulje? Da. E, jeste, da, bravo. Mora biti vrelo ulje, da. Mora biti vrelo. Sad si se setio. Ajde, šta imamo još? Samo ti muti. Nisi ti to još izmutila. Jeli? Ne. Muti, muti. Okay. Kris, malo jače, to muti. Opa. Jel mutiš tamo u seriji? A, muti, muti. ti si nam bila u prošle godine, sad se završila duša sa snimanje, jel tako? Da. Da. Zakopanih tajnji, ali se dalje u Radio Mileve, jel tako? Jeste, sad je krenula nova sezona Radio Mileve, tako da...
Glumiš li glumiš? Svašta nešto se dešava. Bravo. Ili imaš vremena za pozorište? Pa imam, imam. Uglavnom ja nađem vremena za sve. Ja sam tako sebi napravila neki dobar raspored. Tako da se nađe vremena. Za sve? Da, da, da. Bravo. Kristina je multipraktik. Bome jesam. I kuha, i glumi. I sve radi. Samo ne pevam. Ali evo, zato moji prijatelji peva bolje od svi. Ne, ne, ne. Moramo otkriti jednu tajnu. Koja je tajna? Kristina je... Pazi šta pričaš. Ja se sjećam kad je Kristina imala, ako se ne varam, audiciju za seriju. Da. Morala je jednu pjesmu otpjevati, ako se ja ne varam. Ne znam. Da, da, ne znam. Ne, da, nema pojedna. Kao nije to ona bila. Ja pjevam. Ne znam da li ste... I onda sam ja bio, kako sad moderno se kaže, vocal coach. Oprosti, to je bilo kad smo pravili špicu. Ili uvodna špica, da, da, uvodna špica. Za Radio Milevu, ja pevam sa Olgom i Marijom. Da, i ti si mi pomagao, jeste, bravo. Znači imala si svog coacha. Da, pa naravno. A, molim lepo, blago tebi. Čekaj, ali znate vi da Antonio uveliko nastupa... Skoro sam rekla diljem Hrvatske. To je bilo tačno. Pa je. E, mislim da ovo dosta brašna. I da stvarno imaš tezge non-stop, to se tako kaže, tezge, i da stvarno nastupaš. To je istina. To je istina. Evo, sad u 12. mjesecu smo imali kaos. Ja ne znam kako sam preživio. Ali sam ostao zdrav i onda me sad sačekalo. Ali dobro, nema veze. A pa dobro, pa da ima veze. A čujem da si baš postao jako popularan, tako da sad nekad si se to prebaci malo i na Srbiju, nemam ništa protiv, zato što si stvarno fantastičan. Ja bi jako volio. Jel da? Volim Beograd, obožavam Beograd. Tu sam negdje i krenuo svoj glazbeni put. A grad koji sam recimo jako, jako zavolio, i to od nedavno, jer upravo u tom gradu i snimam pjesme, Novi Sad. A, to je divan grad. Taj grad me oduševio i toliko je miran, lijep, lagan. Lagan je, da za razliku od Beograda koji je jako brz. Tako da bi jednog dana volio, naravno, nastupati u Srbiji, ali negdje moj plan je da prvo izgradim ime u Hrvatskoj, pa kad lijepo dođem, da vi već svi dobro znate za mene. Ko si? Moram doći još par puta u praktičnu ženu. E, to ti kažem. Da, da. Onda nastup. I Nataša da ima prvi red. Molim lepo, uvek. Nema, naravno. Ja sam ovdje. A šta je ovo što vidimo pozadi? E, ovo je spot za novu pjesmu. Javi mami. Tako je, javi mami. Ja sa kacigom i sa istom kapom, ako se ne varam. Da, eto, spot smo snimali tu ovdje u blizini. I malo smo promijenili taj glazbeni pravac, što se kaže. E? Da. Ponosan sam na ovaj projekt jer je to negdje moj, ajmo reći, prvi samostalni projekt. To je baš tvoja pesma. Baš moja. Otvorio sam početkom godine izdavačku kuću. Svoju? Svoju. Bravo, majstore, bravo. Svaka čast. Tako da, da, tako da krenuo sam, odlučio sam biti sam svoj šef. Najbolje. A ovo je prva od mnogih projekata koje smo spremili. Malo smo promijenili taj stil. Pa jednostavno zato što negdje u Hrvatskoj ono radim konstantno, kao što si sama rekla, i onda osluškujem naše mlade ljude. Pogledajte, molim vas. Hoćeš još da pričaš? Ona jadna muti. Ti si Kristina izmutila. Tako da, eto. Ovo sam čula da je izazvalo malo onako reakcije burnih tamo, jer pop hrvatski je poznat. I stvarno je, mislim, utemeljeno s razlogom je tako kao poznat. I jedinstven. I svi ga zaista vole u čitavom ovom regionu. Ali ti si sad nešto malo drugačije doneo, malo pomerio, i onda su bile reakcije, čak je šta je sad ovo. Vrlo su si veliku pažnju izazvali. Pa, Natoša, oko mene stalno neke reakcije od početka. Valjda mi je to, majke mi, to mi je valjda neka karma. Prvo ti ne izazivaš možda. Pa ne znam. Prvo sam izabrao takmičenje koje je, dakle, Zvezde Granda. Mi u Hrvatskoj isto tako imamo neka razna takmičenja, ali meni su Zvezde Granda bile nekako izazovan show koji mi onako bio, ajde da probam to, da vidim kako to izgleda. I tako da su već tad bile reakcije, a onda nakon toga... Hoćemo stavljati ovdje da se prže? Pa ako se dovoljno zagrijalo ulje... Ja, da, jeste. Ovako, ono. Moraš staviti prst u... Nemoj prst. Tako da su reakcije, da, razne bile, ali znaš kako to, ono, tri dana. Da. Rekli su mi tri dana ugasi portale, ugasi Facebook, ugasi Instagram, nemoj ništa slušat, ništa gledat, i to je najbolji savjet koji sam dobio. I sad svi vole pjesmu, pjesma se sluša na radiju, vrti se po klubovima. Čula sam da je baš, ono što bi rekli ovdje, razvaljuje po klubovima. Istina, znači. Istina, živa istina. A čula sam da je malo rađe da i po tebi, po tvojom karakteru, je li? Apsolutno. Ti si taj lik, taj muški deo. Ja sam se, ja ću baciti ovu jednu da vidimo što će se desiti. Kris, ode u nazad. Ovako, ja sam kontaktirao Vladimira Uzelca. Dobro. To je prvi producent
kojeg sam nazvao i pitao sam ga da mi pošalje neke demo pjesme, radne verzije pjesama i tako dalje. Oprostite, ja bacam ovo ulje. Znate šta, ja ću to ovako kako meni... Ma, da, dođe, naravno. Ma, to je sve ukusno. Ajde. Kako je ukusan i izgled. Tako je. Jel tako? Pa tako je. I on je prvi producent koji nije imao ni jednu demo pjesmu za mene. I rekao da ne radi na takav način. I onda mi je rekao, sad ćemo poklopit, ti ćeš meni lijepo malo pričati o svom životu. I krenut ćemo sve iz ponova. I tako smo mi zapravo gradili karakter, tako da je pjesma i ova i svaka sljedeća su pomalo autobiografske. A, na osnovu toga što ti stvarno jesi, zato je to tako. Pa da, i zapravo nekako na taj način zapravo mogu stati iza pjesme, jer mi se nerijetko dešavalo da dođem u studio i producenti mi se hvale, znaš, ovo je trebao pjevat taj i taj, ali evo, ostala je za tebe, ili odbio je taj i taj, mene to uvijek nekako odbijalo, ne znam. Misliš, nije ti sudbinski, nije tvoja. Ne, nikako mi se to nije sviđalo, tako da eto. E onda u to ime živeli i zapevaj nam nešto. Šta da vam nešto zapjevam? Ajde. Dopao mi se tvoj glas, sad si gotov. Šta da vam zapjevam, ljudi dok moji? Ja jedem ove divne fritulice. Ili ima netko neku želju možda? Ponoć je. Ja. Isus. O, ja. Ovo je dnevna emisija, ali dobro, nema veze. Ma što ti je dobra fritula? Ponoć je... Ostao sam sasvim sam, ponoć je, nikog nema, koga znam, osim Krisi, Nataše i svih vas. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. I sad bi trebala... Pa, žao mi je. Ništa? Ne. Evo vidite. Da mi kaže kako da preboli, dani idu, prolaze mi leta. Ej, sudbino, moja prokleta. Daj kašu da slomim! Svaka čast za njih, svaka čast vama. A to vam je. Čekaj, ja moram još jednom refren. Oni su nastavili, ja oni dalje moram. Izvini. Ali pod uvjetom da mi žene pomognu iz publike. Dođi, ali ispred njih, dođi ovako. Ovdje, ajmo svi. Kris, dođi vamo. Pa ja pa svi zajedno, hajdemo. 3, 2, 1. Ja nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog... Da mi kaže kako da preboli, dani idu, prolaze mi leta. Ej, sudbino, samo vi! To je Antonio! Nemojte bakšiš, molim vas. Nemojte mi bakšiš, molim vas. Odlično nam je sa tobom. Vidim, ja bit ćeš ti ozbiljna zvezda, da ti kažem. Pa, evo, ja se nadam, vidjet ćemo. Već jesi tamo, ali sad ćeš biti i ovdje. Na dobrom si put. Na odličnom. Nataša, moram ti jednu tajnu. Možeš. Rekao sam već svima iza kamere. Znači, nakon svakog nastupa, ja gledam tvoju emisiju. Ali ja se ne šalim. Posle nastupa ti gledaš moju emisiju. Ne znam zašto, ali... Budem gladan ili... Ne budem gladan, nego me na neki čudan način opušta. Eto. Ali ne gledam samo kuhanje, gledam i Vesu kad radi. A, sve ja pratim. Sad si mi još draži. Ovo nisam znala, majke. I super vam je ona stvar, gledao sam kad drvene kuhače stavljate u ključalu vodu. I to si zapamtio. Sve sam zapamtio. Kako, kida, znači Antonije je čudo. Ja mislim da ćemo mi zajedno doći do... Da, znači molim te. Evo, zapečatili smo. Dobro. Kristina isto, naravno, Kris. A da, tu sam ja. Dobro, Kris je već zvijezda. Nismo se već, da. Kris je već. Tu sam ja s vama. Kris, ajmo ti jedan, pravimo fritule sada dalje, pošto su jako dobre. Ja ću vam, majke mi, verujte mi na reč. Evo, tople su, ajde, izvolite. Dok su vruće. A Nataša, možda da im ponudim ove tu šećerene, ne? Veruj mi da će ove vruće isto da odu. Okej, okej. Kad su tople ovako. Evo i kad su gotove, pogledajte, ljudi. Da, ove su... Tu smo imali više koncentracije. Da. Dok nas dve nastavljamo dalje fritule, a ti pređi na paštu. Može, dogovoreno. Može. Ja ću odmah staviti ovako maslac. Još je za fora, sad ću sam sebe gledati kad se vrati sa nastupa. Ful mi je čudno, moram ti... Jel da? Jako mi je čudno, ne znam da li ću gledat.
A što? Ej, stvarno. Pa ne. Gledat ćeš. Jel imaš ti, Kris, običaj sebe da gledaš? I kakav ti osjećaj kad se gledaš kada glumiš? Iskreno da ti kažem, mislila sam da neću sebe nikad gledati, ali zavisi šta radim, ali volim da pogledam, čisto da vidim šta bi tu moglo malo drugačije. Da se promeni. Tako je, da, zbog toga. Eto, ali mislila sam da neću gledati sebe, ali slagala bih kad bih rekla da ne gledam. Sad bi trebao procijediti paštu. Aha, ona je toliko već stajala da je upila svu vodu, nećeš imati šta procijediti. Aha, tu smo. Hoćeš da ti dodam cjediljku? Samo ja ne znam gde je. Gde? Gore. A, aha, evo je. Antonio. Aha, ja se ispričavam. Niko od nas nije. Odličan! Da, da, ali toliko dobro znam... Rekao sam ti, bit će super! Toliko dobro znam emisiju već na pamet da znam gdje šta stoji. Da, on sam krenuo i našao tamo, vidi ga, ali stvarno. Inače koristimo ovo, ali dobro, nema veze. Ajde, nek ti bude, nek ti bude. Kako gledam? Kristini Lonac, nemojte snimati. Mislim da smo... Nije, baš sam se potrudila. Nataša, gde je onaj tanjir? Nesto je u izgubljenju prevodu. Evo ga! Pa si s tebu, evo ga! Sve ste pojeli, pa nisu loše fritule. Kao daj još, evo ga! Dakle, ti si, Antonio, skuvao tu paštu i sad si stavio unutra, ali tako? Ja sam ju skuhao kao al dente. Hvala ti. Jako je bitno da bude al dente, to znamo. Dobro. Inače, pašta mi je, to mi je psihoterapija. Jeli? Da, da. Stalno pravi paštu. Znaju, svi koji me prate na Instagramu, samo paštu radim. I mislim da ću jednog, znači, izbjeći. Sa svačim. Doslovno mogu je s putrom jest, s maslacem, s čim god. Šta si htio, mislim da ću jednog dana napraviti paštaru? Ne, nego ću napraviti možda neki bar koji će biti samo posvećen pašti. Pa to, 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 to. I onda, znaš, ono, Novi Sad, Beograd, Rijeka, Zagreb, Split, da se raširimo. Da bude onako Antonio pašta. Tako je. Onda stavljamo pavlaku za kuvanje ili ti ga vrhnje za kuhanje. Dobro. Jedno 250 ml, rekla bih. Da. Ovo ti je Instagram profil, je tako? Da. Samo je Antonio Kristofić ili kako? Antonio Kristofić official. Kristofić, bez š? Bez kvačica, da. Ama to, da, kad se piše bez. Pa to, ako bude neka inozemna kvačica. Ej, imam plavu kvačicu, nedavno sam ju dobio. Molim vas, dajte aplauz za plavu kvačicu. Za plavu kvačicu. Ne možete me fulat, imam kapu. Nekad i kacigu. Ej, ali ja bih ti dala plavu kvačicu za paštu sa kozicama. Kako paštu sa kozicama pravi? O, Kris, kako ja volim kozice. Da, ja isto. I stvarno kida. Možemo jednog dana, evo, savjet za studio i režiju, možemo napraviti neki specijal na moru. O, vrlo rado, jeste za... Vidi, svi ćemo doći. Napravimo neki specijal na moru i šta upecamo, to radimo. I to je to. I Vesi damo da radi ove udice i tako dalje. Veso, ne možeš ni na moru da odmaraš, moraš da radiš. Nema, ne. Ok. E, onda nakon pavlake stavljamo tartufe. O, dakle ti tartufi? A, iz Istre. Istra je bogata tartufima. Pogledajte, pošto ovdje naravno nije toliko to često. Jao, kako su ti dobre fritule. Svarno? Da. Čiji je recept? Mami. Kako zove mama? Mama se zove Višnja. Pozdrav mama za Višnju. Pozdrav za Višnju! Mama se zove Višnja. Ona je dodatno iskomplicirala recept. Zbog? Pa ne, ona mi je rekla kao stavi grožđice, stavi i ovo, stavi i ono. Ja sam to sve maknuo. Čekaj, izvini, molim te, kako misliš njemu su dobre fritule? Šta ja ovdje radim? Kris, izvini, molim te. Ti si sad ovdje glavni. Da, nema smisla. Oprostit ću. Da, našla smo, prosti mi, molim te. Apsolutno ti oprostam. Ali si sve u pravu. Ja bi mami, Kris je radila fritule. Zovi mamu. Ja bi mami. Ja bi mami. Stavili smo tartufe. Ali upravo ti je mama da bi tu super išle grožđice unutra još. Da, može, da. Dobra ti je mama, dobra. Možemo i jabuke naribat, možemo šta god. Stavili smo istarske tartufe i onda stavljamo malo maslinovog ulja. Ko nije jeo nikada tartufe? Može, onda vi da probate. Specifičnog su okusa. Specifičnog su okusa, nekih strastveno vole, nekih ne vole. Baš tako. Malo papra. Ili ih ljudi obožavaju, ili nikako, kao moj muž, na primjer. On ne može ni miris da im ponese, da. Ali su specijalitet baš.
Jesu. Jesu. A meni je želja... Šta? U Istri imaš... ako budeš nekad dolazila u Istru, obavezno idi. Imaš organizirano traženje tartufa sa njihovim psima. Ma da. Zapravo njima psi nalaze tartufe. Tartufe. Da. Tako da to je sigurno divno po prirodi tako ići. Je, je. Lijepo je. Sjajno. Dobro ti ide, Kris. Jel da? Sad sve si bolje i bolje. Kristina radi sve veće i veće fritule. Ovo su sad već... Da zlogrdilo je više jednu po jednu onu malecku. E, Nataša, to je to. To je to. To je to. Očas posla, bravo. Pa to ti je 10 minuta. Evo, ovako. Očas posla vidi mene. Čekaj, Kris, ovdje da izvedim. Šta ti je prava domaćica? Vidiš kako sam se potrudila. Jesi. Ja sam ovdje došla tebi da pomognem. Baš. Kris, prava, pravi su. Kakav sam prijatelj. Najbolji, bravo. Yes. I on je moj. Znači, moguće je da opstanu muško-ženska prijateljstva? Apsolutno je moguće. Evo, vi ste pravi primjer. Da. I mi zaista se jako poštujemo, volimo i cijenimo, ali stvarno smo jedno drugom baš velika podrška u svemu što radimo. Yes. Ozbiljno. Da, da, zaista. Šta god da se deša, uvijek javimo jedno drugom i uvijek smo tu jedno za drugo. I... Jedino se ne savjetujemo oko ljubavi, to... Ne, zašto? Pa zato što za mene ni jedan nije dobar za nju, a vjerujem da je tako isto i kod nje. Nijedan nije dovoljno dobar. A bit će valjda. Bit će nekada. Da. Oći. Čekaj. Vidi, kada bude dovoljno dobar, onda će biti okej. Onda ćete se podržavati i reći to je to, je li tako? Apsolutno. Hvala. Ponesi nekome. Aha, vidi mene. A pa zivo, hvala, sad ću da jedem kao. Nema, Antonio. Tko će? Tartufi, to su vam gljive. Znači, ako je netko alergi... Da će gospodin. Odnosno gospodin. Da, ovo vam je, to su vam najskuplje moguće pečurke, da znate. Imate bijeli tartuf, imate crni. Da, ovo vam je... Molim, samo mikrofon. Zaboravila je da uzem ikon. Posebnog mirisa i posebnog ukusa. I stvarno, ako nemate baš često priliku, ja bih voljela da proba još neko. Ja ih nikad nisam probala i stvarno su vrhunske. Vidi Stevu, i on se dokupao tartufa. Ni ti ne znaš šta valja. Steva je legenda. Jeste, jeste. Nije njemu loše ja da ti kažem. Mogu bi ja doći sjediti ovdje kod vas. Ma mogao bi ti sa Natašom da vodiš emisiju, to bi bilo idealno. Vidi kako ti dobro ide. Ja ću da kuvam. A Kris će kuhat. Kris će kuhat. Hajde, baš mi je drago da vam se sviđa. E, baš je, do sada čak nismo imali tartufe ovako pravi, mi smo samo ulje u tartufa, dotle smo stigli, ali baš prave tartufe nismo. O, tartufi, da, teško ih je i nabaviti. Znam. E, sada, ja sam čula da ste, je li to bio tvoj rođendan kada ste bili na kampovanju? A, njegov rođendan. Tvoj rođendan. Tri dana je trajao, da. I gdje ste bili, što ste radili, čula sam bilo ludilo nekom. Bilo mi baš lepo. Mi smo ti se odlučili da to bude rođendan u divljini. Da. Trajao je tri dana. Prvi dan je bio na otoku Cresu, drugi dan je bio na Krku i treći dan je bio na Krku. I spavali smo u divljini, ali doslovno u divljini. Eto, to ti ukratko to. Niste se plašili zmija? Ne, nismo. Nismo se plašili zmija, doduše... Znam da želiš da ispričaš anegdotu koju si malo pre ispričao vama, tako da ja ti dozvoljavam da ispričaš. Znači to svima priča. Ajde, molim te, to i čekam. Imaš moju dozvolu. Mi se dogovorimo, idemo divljina, znači nema nikakav luksus. Kremice, pomadice, ništa. Sve. Ok. Budim se ja ujutro, pijem kavu, sjeo sam u kafić, to je bio najveći luksus. Da. I pogledam na plažu, prazna plaža i dalje, pogledam... A Kris sjedi u pličaku i pere zube. To da je bilo snimit, to bi bilo najlegendarnija scena na svijetu. Ona je morala oprati zube, izvini. Dobro da nije stavila jutarnju kremu. Jeste, to je stvarno bilo scena. Ja sedim onako sam, oni me gledaju od ozgo. Šta radiš? Da kažem, ja moram, izviniti. Šokirani su. Ja iz Srbije nemamo vodu. Ali kako srpski običaji nalažu, onda je popila jednu rakijicu. Pa dobro, to neću vam pričam ovako. To nije, ovo drugo može. Da, samo je prelazu. E, mi baš zato imamo jedan izazov za vas. Dobro. A to je, ko će pre da rastvori šator? Ko inače, kada vi to odete, ko se bavi tim stvarima? Moja sestra i zet.
Ona ima sestru koja je... Znači, vi pojma nemate o tome? Ne. Ja ne. Ona ima sestru koja je rođena za divljenu. Sestru Zete, sada ćete njih da vidite na delu. Izvolite tamo. Saro, izvini, volim te. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Antonio, vruće mi. E, ovako, ovo je jedan šator, ovo je drugi. Kristo Đvamo. Kako ćemo se sad osramotiti? Izvolite, tu ispred možete da rastvorite svako svoj. Vi pustite muziku, a vi možete da navijete Kris ili Antonio. Pa, svi će da navijete. Nemojte za mene, molim vas, razočaraću vas. Odmah da vam kažem. Tu, tako. Počinjemo sad. Ajde, javi mami. Ajde, javi mami. Fuck. Smo opet najbolji. Še pakora dan. Op, op. Ne, ne. Pa nije još protiv njega. Bude sve okej. Baci me na blok. Ne. Opet baci me na blok. Probaj. Opet u lošem filmu, a ja opet iznad toga. Dobro si nas nešao. A, čekaj. Ne. Nije to ono neka fora, ono da, ono, kako je ga baciš, on se sam. Nemoj, iz ovo će ga otvoriti. O ne, čekaj. Nećeš ti da me pobediš. Idemo! Kris! Da je to! Kako mi je drago, izvini. Jo, hvala Bogu. Sara neće da me zezna, to mi je bitno. Svaka čast. Dobar je. Ko je navio za mene? Ali dobri su tartufi, ili tako? Izvadio si se nekako. Odlično. E sada, ovo ću da sklonim tamo da nam ne smetam. Dobro, kažu da je žena stub kuće, to je to. Jel' tako? Nisam znao da ju žena i gradi, ali... E, ovo vam je ležaljka. Dobro. Kako treba da izgleda kada je rasklopljena ova kamperska. Aha. E, a ovo vam je kad je nosite. Dobro. Pa vi sada fino napravite od ove... Da je rasklopite na ovu. Ajde. Joj, ali... Izazov počinje 3, 4, sad. Ako možete u montažu ubrzajte. Nismo mi ovo imali uopšte na kampovanju. Mi smo spavali na kamenju, Nataša. Na kamenu ste spavali. Koncentriši se malo, Antonio. On mi zelo da peva. Dobro, da imam suknju šorc. To su vam žene današnjice. E, moj Antonio! A nisam ti ja za sklapanje, Nataša moja. Pomerite to tako. Počinjem otkrivat njene talente. A pogledaj Kris, evo. Nema. Nema, džabe. Ma džabe, nemojte da se trudite uopšte. A ne, da li vi meni vjerujete? Ja, pojma, ne. Vidi se, Antonio. Evo. Evo, ja ću, nije problem. A ti ćeš. E, znaš da mi... Inače, bend me zna često zezat. Kad motaju kablove, kad motaju... Gotovo, kraj. Aha, kapiram. Kad motaja bend kablove, onda kaže, šta ti glumiš zvijezdu, pomozi nam motat kablove. Ali bolje da im ne motaš. Ne, vjeruj mi, bolje ništa da ne. Ali ona sve vreme radi. Ti sediš i gledaš. Pa kad ne znam, stvarno. I priča. Prvo ko šta? Kroz platno. Kako, a gde platno? Ajde malo ti uradi nešto. Evo radim. Ajde provuci kroz platno. Čekaj. Kroz ruku. Ja bih rekao... E, Nataša, baš se nas namučio. Ja bih rekao... Antonija, sljedeći put sam dolaziš. Ja bih rekao da ja od sad spavam u hotelu. Ma, boga mi. Upravo si, nisi lud ti. I Kris, više ne možeš, a? Nikad ti više neću otkriti tajne. Boga bi, dobro vam ide. Oj, ti stvarno, šta pričaš? Kampovanje, bili jednom u životu 3 dana, čoveč. Kud si pomenuo kampovanje? Trebao sam spomenut provod u kafani, možda bi emisija išla u drugom smjeru. Drugi put pazite što pričate. Upravo si. Ja mislim da sada bi se već ovdje nazire. Kris, svaka čast. E, baš ti hvala. Ja se stvarno trudim ovdje da se ne izblamiram. Kako se staviti ležaljko u 3 sata? Sad ćemo ovdje... Dobro je. Molim. Misliš, ne bijam jastuk. Evo, ležite. A, da odustanem, a? Sedite ovdje, ajde. Sedite tu. Ja!
ajde, ajde. Hvala, izbacila sam. Hvala. Tako, sedite. A to su vam, to su vam umjetnici, Nataša, znaš? A znam, vidim, mlada. Kris bi ovo završila da smo dali dovoljno vremena. Da, bih. Sigurno, ona se razmahala na sve strane. E, sada imamo, da vidimo koliko se oni zaista poznaju, pošto sljedeće godine slave 10 godina poznanstva, odnosno drugarstva, prijateljstva. Imamo neka pitanja koja smo vam spremili. Dobro. Jeste spremni? Ne. Ja nikad nisam spremna. I brojimo vam ko će koga više da pozna i ko će da pobedi ovde. Okay? A koja je nagrada? Treba mi motivacija. Šator. Koja nam nagrada? Šator. Onaj ko izgubi sklopit će ovo do kraja, pa koliko god da ostane. E, bravo! Ko gumi mora da sklopi ovo. Nagrada je da ne morate da sklapate ležaljku. Dakle, Antonio, može? Ajde. Koji broj cipela nosi? 39. Je li istina? Nije. Nosim 37. Koliko odakle ti 30? Nemam pojma sad. Tako mi je djelo. Kris, sigurno? Da. Digni nogu. Da, merim. 37. 37? Super. Ok, bip. Omiljeno piće koje joj je? Omiljeno piće? Radim se lepo. Ali bez alkoholno piće? Hoćeš bez alkoholno. Ili alkoholno? Kako kažeš. Alkoholno bi ja rekao malo dobrog vina. A bez alkoholno... Yes. A bez alkohola neki čaj. Sigurno je čaj. To je istina. Dobro, pogodak. Znači jedna greška, prvim greška samo. Najveći strah koji ona ima? Samoća. Da. Da? Da. Wow, iznenadio si me. Pesma koju naručuju u kafani? Razmisli dobro. U kafani? Polako. Kristina i kafana. Da. Razmisli. A znam koju. Za Ljiljanu. Da! Za moju mamu. Znači, voliš za Ljiljanu, dobro. To. Čime je opsednuta? Opsednuta? Aha. Šta tako obsesija, najviše? Obsesija. Ne znam. Baš ne znam, evo vjeruj mi. Obsesija. Kris, ništa, dve greška? Ne, nemam obsesiju. Nemaš? Nemam. Pa onda to nije greška. Pa nije greška, da. Nije, nema. To je to onda okej. Nisam ničim obsesija. To je okej onda. S kim najviše priča telefonom? S mamom. Realno. Sa mamom, da. Da? Da. Dobra. Kristina koja sama ne zna, da? Da, pita tebe. Koliko njena sestra Vanja ima godina? Vanja ima... Vanja, izvini, molim. Vanja ima 15. Bravo! Da! Vanja je srednja škola, to je sad ozbiljna priča. Čak sam ja pogrešila bila. Znači, ti ne znaš koliko ima. Ne, bila sam nešto pogrešila, pa sam znači. Dobro. Iz kog puta je upisala glumu? Kristina. Da. Odnosno, Kris. Kris. Iz kog puta je upisala? Iz kog puta se kao upala? Da. Pa da, stalno pričamo. Stalno često to spominjamo. Pa, nema pojma. Trećeg? Drugog? Iz prvog? Znaš da nije iz prvog. Iz šestog. Pa nemoj to govoriti javno. Naravno ću da govorim, želim da se vidi ta disciplina i ta tvrdoglavost. I upornost. I kad uprem, tako je. Šestog puta, ljudi. Ti ne stalno pričamo o to. Pa onda ću ja šator sastaviti nekad sigurno. To nema... Jer ovo mi je bio prvi put. E, ali nemoj da odustaješ. Nikad. Tačno. Upravo si ti, Kris, 100%. Samo ne treba odustajati i biti uporan. Koju tvoju pesmu ona najviše voli? A moju? Pa sad kao, znaš, kao promoviram javi mami, pa ću reći javi mami, ali nije. Ne. Nije, to nije njen stil. Moju... E, da. Znam, jesen. Jel' ta? Da, zato što kad sam ju zapratio na Instagramu prvi put, ta snimka je bila... Ja, naravno, da se iskopa cijeli Instagram, sam je pregledao i ta pjesma je bila na jednom njenom snimku, tako da... Jeste, to je divna pjesma. Dobro. Znači, imao si do sada jednu grešku. Jednu? Pa ja ne sam. Zato što da drugo nije računalo kao greška. Okej. Ne, dve. Ima gluma i broj cipela. Dve, pardon. Idemo sada. Da te vidimo, Kris. Ajde, Kris. Šta znaš o Antoniju? 34. Koji je znak u horoskopu? A paži što mu viri na noge, koji broj cipela nosi. Bože, koji si znak? Jo, lav. Pa da. Lav, dobro. Omiljena hrana koja mu je? Pa rekla bih pašta. Na sve načine pašta. Da, to je i rekao malo prije, ali tako? Da. Istina? Omiljeno mesto?
Konkretno mesto. Da, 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 mesto kao selo, pa grad. Pa de, ne, pored mora da je nešto, ali sad ne znam tačno. Ili ima baš omiljeno, baš mesto. Može se reći, da. Pa nešto pored mora. Ajde, jedno ljetno mjesto. Nije Volosko. Može. Da, može. Ne znam da li sam to odgovorio, ali može. Da, da. Nisi rekao ništa. Može, divno mjesto. Da, dobro. Dobro si za sada. Bez čega Antonije ne započinje jutro? Bez kavice. Da. Dobro te znam, ali ne znam što je sljedeće. Koliko ima tetovaža? Gdje su tetovaže? Kakve tetovaže? Nema tetovaža. Greška. Velika greška. Gdje ti tetovaža? Izgleda je vrlo skriveno. Šalim se, ljudi, nemam tetovaže, stvarno. Nemam. Mora se malo zezati. Mislim da se možda imaš neku odmah da ne znam. Nema, pa znala bi. Dobro je, dobro je. Kako mu se zovu roditelji? Višnji i Neven. Dobro. To je stvarno. Da li ima neku uzrečicu? Ajme. Da, može, da. Može. Ajme, da. Je. Da, sve, ajme. Kojim sportom se bavio? Ti se bavio sportom? Jesam. Čekaj. Tenis? Ili jes? Moram ti reći jednu tajnu. Čekaj. Pitala me prije emisije, dobro, ako budemo slučajno nešto igrali i tako dalje. Ja. Ovo sam joj otkrio. Ja, to kako nije imala si me zobrazad? Pojma, znači nema šanse kako da kako si me zobrazad? Nisam slobodno. Nisam te ništa pitan. Pozdrav za studiju režije, slobodno je stavite X. Kako si bezobrazan, kako? Niko te nisam ništa, kako možeš to da uradite? Ne možete to da mi uradite. Da, ko nije istina? Kako tenis, nema veze s tenisom, nema tenisa. Evo šta je? Tenis sad nekad volim iz hobija ovako zigrati, ali nisam se profesionalno bavio tenisom. Pa nisi se profesionalno bavio. A čime, si, čime si se profesionalno bavio? Dva puta sam išao na rukomet. Bože, Antonio! Znate šta? Da, dva puta. I onda sam, krenuo... Sad nije normalno! Slušaj. Ne, stvarno nije normalno. Izvini, ne može, ovo je tačan odgovor bio za mene. Ne, tenis nije to ništa. Rukomet, dva sata sam išao na rukomet. Ali dva puta bio. Da. A dva sata je išao? Jednom gledao. Jednom loptu držao u ruci i treći put su me ispisali, da. Tad su shvatili da trebam pjevat. Što dalje o sportu? Jel, majko, shvatili na vrijeme. Njih dvoje su stvarno šou. Daj, Nataša, još neko pitanje. Imaš još jedno samo. Jo, nemoj, sad ću ja pogreš. Koje mesto je zauzeo u takmičenju? U takmičenju Zvezdi Granda, nekako. Da, da, da. Bila inače u finalu. Podrška. Ja bila podrška. Da. Boga mi jesam. Mislim da si bio... Drugo. Da. Jesi? Da. Je, pobedila se, Kris. Jes, eto ti. Sad ćeš morati da sklopiš. Antonio, žao mi je. Nemoj, molim te, samo mi nemoj da ovo sklapam. Ništa, onda se iskupi nekim refrenom za kraj. Ajde. Kris, ali po tvom izboru. Ajde. Po izboru naše Kris. Ajde. Daj mi nešto, a ti izaberi, a ja ću reći da je od Olivera, a daj mi nešto od Olivera Dragojevića. Cilega života ja sam ti, ja samo nju. Da do njenog srca nađem put. Cilega života moje tilo je bez nje. Kad cviće bez vode. Kris! Yeah! Ali sam se napjevo! Jesi, Gavić i Antonio Krištofić! Bravo! Bravo, bravo. Bravo Nataša, top! Hvala, Nataša, bravo!